Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Ako ste ljubitelj ruske salate, evo jednog lepog recepta. Ruska salata, kako baka sprema. Zaista je fantastična. Au, jeste kalorična, bez daljnjega. Pa to se ne jede svaki dan. Fantastičnog sastava, jako, jako dobra. Pogledajte recept od početka do kraja i kad vam zatreba, samo napravite. Nećete se pokajati. Ovo ćete uvijek ovako praviti. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Kanal Bakine kuhinje. Dobrodošli. Danas idemo s jednim slanim jelom, veoma popularnom ruskom salatom. Znači, kako baka sprema tu sjajnu rusku salatu, koje sve ne voli, zaista baš možda ima neko pa je ne voli, ali napraviti rusku salatu, znači vrlo jednostavno izbeći one namirnice koje vam deca ne vole ili vi jednostavno ne volite. E, šta ja stavljam u rusku salatu? Jedan veći krompir, zatim povrće. Znači, ako kažem povrće, onda smatram da tu ide šargarepa, koren peršuna, grašak, zatim jedno tri kisela krastavčića, suho mesnato, kuvana šunka, dimljena, ja sam stavila malo i dimljene kobasice, znači da poboljšaš ukus. Zatim ima obavezno ide majonez, znači bez njega ne možemo. Pored majoneza ide jedna kašičica dobra senfa, jedno tri jaja i jedno 200, pa može i dve kašike kisele pavlake. Ukoliko nemate kiselu pavlaku, možete ubaciti kockice sira. Vrlo, mislim, ništa tu nećete izmeniti mnogo ukusa. E, idemo, znači ja sam krompir skuvala, odnosno skuvite krompir i seckajte ga ovako na sitne kockice. Povrće isto tako, iseckajte na željene komadiće kako želite. E, sad ćemo iseckati krastavčiće, jaja, sve ćemo to fino izmešati. Onda ćemo da se nagutamo kao flovkice. Jaja obožavam vidika. Malo je kalorična, pa je malo ređe pravim, ali dobro, kad je napravimo, onda je se osvetimo za sva vremena što je nismo pravili. Još uvijek je lepo vrijeme, zaista. Morala sam da zatim prozore, tu ispod prozora ima neki umladinci, ja sam i zaborala da čute, međutim, oni dalje ga, dvoje mladih koji se vidim tu vole, ali nema veze. Ispred toga je bila jedna grupa iz gimnazije, njih sam zamolila, oni su odmah, dečica poslušala, divne devojke, fantastične, njih ćete vidjeti na kraju videa. Pozdravili su vas, pa pogledajte, ovo je kraj filma. I šta ćemo dalje, znači idemo se družiti danas, keceljice oko struka, družite se danas sa vašom bakom i vašom dekom iz Jagodine. Pozdrav Jagodincima, mojim desplotovčanima i svima onima koji vole ovaj kanal, prate kanal u celom svijetu. Imala zaista puno, da napomenem još jednom, kanal postoji 5 godina i 6 godina. Znači, krenula je 6 godina još od aprila, čini se. Ima nas sad trenutno 200 260.000, preko 260.000 pratilaca, oni koji su zapratili kanal, da tako kažem, koji su se prijavili, to je negdje oko 30% gledalaca celokupnog, oni 70% gledaju na špijuna. Da, gledaju na špijuna, neće da se prijave kao kad sa to nešto strašno, nešto košta i šta ja znam, ali ništa ne košta, sve je to besplatno. Idemo, baka priča kao i uvijek, bla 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 bla. Idemo ovo sad fino sastaviti i napraviti jedan lijep film.
da imate, da vidite ako vam treba ruska salata, aha, idem na bakin kanal. Bakina kuhinja, crtica, ruska salata. I evo, baka iskoči. Duše bakine. Idemo. Znači, keceljica, nemojte bez keceljice. Molim vas, može nešto da vam se umaže i idemo da radimo. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinja. Evo, znači, sad kad smo spremili sve namirnice, idemo sad to sastaviti. Znači, krompir, stavljamo povrće, sve koje smo napravili. Zatim, jaja, seckana kuvana jaja. U to ćemo dodati kiselu pavlaku. Evo, ja ću jednu dobru kašiku. Ispustila sam reći da tu ide malo i limunovog soka i soli. Znači, sad ćemo dodati senfa. Samo ako ja otvorim, ako mogu da otvorim ovo. A evo ga. Znači, senfa jednu kašičicu. Onako dobru. Ja volim ukus senfa, sad koga ne voli može ga izbeći. Zatim idemo sa suhomesnatim, znači salamica, suj vrat, šunka, kuvana, šta god imate, šta god želite, vi to stavite. Tako, sad idemo sa sad ćemo sa majonezom, samo da nismo ubacili kisele krastavčiće, njih ćemo da naseckamo i one će dati malo kiselinu. Možete koliko želite, možete, ja sam tri, odabrala tri, četiri, pet, eto ako volite. Sve to po želji i po ukusu. Svaki moj recept možete izmeniti slobodno. Znači, je važno da sam dala ideju i osnovno kako se to radi. Ostalo se sve menja. Koliko ćete limunovog soka staviti, zavisi koliko stavite krastavaca. Ako stavite krastavaca više, manje će vam trebati limunovog soka. Evo, ja ću staviti još jedan krastavac. Idemo sad sa majonezom. Ovdje ima 160 grama. Sad ćemo da vidimo, bit će to malo. Treba će nam još, imat će tu ruske salate da se jede 3 dana. Nakupi se, znači malo ovoga, malo ovoga, malo ovoga i onda se to zaista nakupi i ona je jako, jako izdašna. Fina je za slave, za tako neke proslave, a jednostavno kad želite da se može, znači kao samostalan obrok, samo kažem kalorična je dosta. Vodite računa, nemojte mnogo.
Pogledajte kako je samo bogata. Prelepa, mora se dobro izjednačiti. Sad ćemo da vidimo da li treba limunovog soka, jer je to dovoljno kiselo, dovoljno slano. Znači sve to po ukusu, onako kako želite. Jer faktički tu je sve slano. I majonez i suhomesnato i... Jao, ništa. Neka hvala. Više ništa ne dodajem. Kiselo sasvim dovoljno. Slano sasvim dovoljno. Jao, što je dobra. Wow. Evo sam, dragi moji, evo bake. Evo naše ruske salate. Zaista najobičnija što može da bude. Znači, ono... najjednostavnije za same početnike koji se pitaju kako napraviti jednu rusku salatu. Mogu je jesti kao sladoled. Prelepo. Malo se čuju glasovi iz polja, ali ja sam to zaista nemoćna. Evo, to je bio današnji recept i predlog salata je govori 10 jezika. Kalorično, vodite računa, nemojte mnogo, znači 1 do 2 kašike. Uz neko pečenje, uz neki dodatak, nečemu, možete i ovako jesti. Kao samostalno, zaista je ona jako, jako dobra, bilo kako je uzmete. To je predlog, ljubim vas i... molimo našeg dragog Bogu da nam da Bog da samo zdravlja. Samo da budemo zdravi. Da bude mira u svetu. I bit ćemo srećni. Da. Eto, to je sve za danas. Prijavite se, pišite. Napišite neki komentarić vašoj bajki i družite se. Molim vas, družite se. Družite se s vašim prijateljima, sklapajte prijateljstva, pozdravljajte jedan drugoga. Zašto da ne? Ovaj kanal je namenjen ne samo za recepte, već i za druženja i sklapanja prijateljstva. Čujemo se sutra u 7 sati ponovo sa nekim novim receptom. Biće obavezno jer kanal Bakine kuhinje objavljuje svako jutro nov recept u 7 sati. Tako je 5 godina kako baka objavljuje, pa i 6. krenula da. Ljubim vas još jednom. Hvala za današnje druženje. Nadam se da ste zadovoljni sa receptom i da ćete napraviti i da ćete probati. Čujemo se ujutro. Hvala još jednom. Cmaka za sve vas. Budite mi dobri, srećni, zdravi i veseli. Idemo. Ostanu na Bakinoj kuhinji. To, hvala lepo. Ajde, ljubim vas, bajka.